Željko, prvo da vam čestitam, čak 5 koncerta za redom, to retko ko može. Kako vi planirate to da izvedete? Pa, hvala vam mnogo, evo, ja sam prijatno iznenađen, stvarno nisam znao. Moj menadžer Saša Đorđević me uvek iznenadi sa tako nekom lepom vešću. U svakom slučaju, raduje me, bez obzira što sam taj mesec decembar od 1. do 31. svaki dan zauzet. A recite mi, kako vi gledate one šale da ste vi polu čovjek, polu praznik? Znate ono, polu čovjek, polu 8. mart, polu čovjek, polu Novog godina? Pa meni je to simpatično, dobro. To su ljudi navikli, ranije sam pevao 8. martove, ono, 40 koncerata u centru Sava, 5 beogradskih arena, i onda ono, kao svaki 8. mart, aha, ljudi su mislili da ja pevam samo 8. marta, ali sam definitivno odlučio da negde 8. mart za mene bude svaki dan. I od kako sam prestao da pevam 8. martovske koncerte, zaista mi je 8. mart svaki dan. Su vam dosadili možda do neke koncerte, ste razmišljali neka do penzije, o povlačenju za sve? Ne, meni to ne može dosaditi. Ja, dok god me noge drže, dok mogu da se popenjem na binu i da podelim svoju radost i emociju sa publikom, ja ću biti tu. Evo, Lepa Lukić je nedavno imala, kako je najavljeno, oproštajni koncert. Šta mislite o tome? To je lepo. Lepa Lukić je legendarna pevačica, ona je kraljica narodne muzike, neko ko je za svako poštovanje, žena koja je ostavila za sebe mnogo lepih pesama, mnogo mi je draga, želim joj svaku sreću i da još dugo, dugo peva i raduje one koji je vole. Naravno, slažem se. Vaša koleginica Kaliopi, s kojom imate sjajan duet, nedavno je ovde imala jednu tragediju, da, što i sami znate. Koji je vaš komentar na to? Pa desilo se to iznenada. To je jedna divna žena, doktorka, koja je veliki fan Kaliopi, koja je bila sa svojom čerkom, koja je u kolicima. Ja sam njih upoznao u Novom Sadu. Kaliopi je jako to emotivno primila i bila je do kraja sa tom devojčicom dok joj nisu došli otac i brat. Naravno da mi je žao i meni i moja porodica na svoj način bila potrešena, ali s obzirom da sam ja već preko sutra imao koncert u Kragujevcu, ja sam rekao Kaliopi da joj predlažem da je ja ozdravim. I zaista je tako bilo. Ona je meni rekla: Željko, prijatelju moj, ti si mene ozdravio. Bila je mnogo tužna i nesrećna i pojavila se na mom koncertu u Kragujevcu, otpevali smo naš duet i ona je otpevala par pesama i život ide dalje, tu nema. Znači, vi ste lek za žensku dušu, tako, melem za žensku dušu, može se pa reći. Pa eto, može se reći tako. Može se reći. Da. Reci mi vaš čuveni hit Grlica, ja bih sve što imam za tvojih 25. Koliko sad ta Grlica ima godina? Je li ostala 25? Otkud znam, to je sasvim slučajno Marina napisala na osnovu toga što sam ja u vreme kad mi se desila karijera išao sam Knez Mihajlovom i počeli su da me zaustavljaju da se slikam, da potpišem. Meni je to bio šok, pozitivan. Dakle, ja sam se tome radovao, bilo, prijalo mi je. I dođem kući, stanem pred ogledalo i šta su, reku, u meni našle, znaš. I ja to ispričam Marini. I otud je počelo: šta si to u meni našla, moja tužna Grlica. To je u stvari jedna poučna pesma gde se ne preporučuje da žene koje su mlade, koje imaju 25, idu sa nekim koji ima 40-50. Znači, to je poruka. A evo, u tom spotu je glumila Sandra, sada je već Medničenko. Kakva je vaša uspomena na nju? Da li ste sreli posle? Ona je jedna divna, divna žena. Sećam se toga kad smo snimali spot i naravno sretao sam je nekoliko puta. Čak i jednom prilikom je sa brodom je došla u Bokokotorski zaliv, ja sam došao sa mojim brodom da joj ostavim neke ove kasete i CD-e sam ostavio da ima kao uspomenu. I pazi slučajnosti, leto sam snimao jedan spot duetski, treba da izađe za nekoliko dana taj spot, sa nekim momcem iz Hrvatske, jedan bend, Ljubavnici se zovu. Ja se čujem preko telefona sa njenom majkom koja živi tu dole gde smo mi snimali taj spot i baš me obradovala i tako rekla mi je: zvaću Sandru odmah da joj kažem da ste tu. Rekao: pozdravite Sandru puno, naravno želim joj svaku sreću u životu, ona je majka, ima dvoje zlatne dece i lepo.
srećno. A recite mi, kako ste vi uspeli da izgradite karijeru bez skandala? Mnogi kažu da je to teško. Pa mislim, ako si skandal majstor, imat ćeš ga svaki dan. Ako si... A vi niste? Pa ja mislim da nisam. Nema razloga. Da. I recite mi za kraj, kako bi izgledao film o vašem životu? To je za neko aktuelno biografski filmovi o životima koje vam reče. Otko znam, od detinjstva pa nadalje do mog zaljubljivanja u moju suprugu, do našeg venčanja, do rata, dolaska, ma bio bi to jedan strašno lep ljubavni film. Zanimljiv film. Ko bi vas glumio, ali imate neke ideje? Pa ne znam, ko bi tu mogao. Ne znam, ima dosta talentovanih mladih ljudi. Ja mislim da, ja jako poštujem glumce koji su talentovani imitatori. I mislim da uvek dobar imitator može dobro da odglumi neku ličnost koju zna i da imitira. Eto, to je moje mišljenje. Hvala vam puno. Hvala vam.